Nije samo da sretne sluha, kao što... Ajde, kako je limono vraćaju u sadu. Ovo su rekli za medvede. Mogu tu da bi sretu, ajde. Ovo, šta je ti ti? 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 Daj mi taj aparat i popni sa onda da te slikam. A ti s njim ima? Evo me više ovaj...